Sad smo deo u jednom onako ritmu gde ove već četiri utakmice smo odigrali u poslednjih 15-16 dana, imamo još u dve utakmice do kraja nedelje. Imperativ pobjede ispred nas, sutrašnja utakmica sa borcem iz Čačka, bez obzira što oni ovo proleće ne igraju kako su igrali jesenas, radi se o jednoj izuzetno disciplinovanoj čvrstoj ekipi koja ima kvalitet i koja neće ovde doći sa belom zastavom, nego će tražiti svoju šansu. Kao što sam rekao, pred nama imperativ pobjede, bez obzira na ovaj poraz u poslednjoj utakmici, koji se to desio tako spletom nekih okolnosti i rekli smo da detalji dosta odlučuju pobednika svake utakmice u ovoj ligi. Verujem da će nam se taj dobar rad i pošten odnos prema svemu što činimo vratiti u koliko već sutra i u narednom utakmicu. Puno razgovaramo, puno smo svi svesni trenutne naše situacije, međutim, optimizam i tu neku veru da možemo da dođemo do pozicije koja nam je cilj. Uliva nam to što su nam sa skoro svim tim našim konkurentima igramo do kraja prvenstva. Znači, pet ili šest ekipa koji su odnosno na nas dva ili tri boda više ili manje, ostaju nam utakmice sa njima, tako da će se u tim mečevima rešavati mnoge stvari i dobro je, to sam već jednom rekao, da sve dok sami zavisimo od svojih rezultata, dok je sve u našim rukama, to je dobro. Tako da, sve je na nama, verujem da imamo kvalitet i znanje, sigurno da nam fali malo svežine, zato što imamo izuzetno zahtevne utakmice, kao što sam rekao, preko dve nedelje. Međutim, kako je nama, tako i drugima, i verujem u igrače da možemo dođe do tri boda sutra. Nemamo nijednog kažnjenog igrača što se tiče parnih kartona. Što se tiče povreda, i tu je sve situacija povoljnija. Igrači koji su imali pauzu u prethodnom periodu vratili su se u trenerski proces, svi konkurišu za tim, tako da i tu je situacija mnogo bolja nego u prethodnom periodu.